Suzu Parovima. Ovaj vikend u reality programu Parovi bilo je veoma turbulentno. Navodno su reality učesnici razvalili vrata i pokušali da dođu do produkcije, a onda je reagovala i policija. Nakon saslušanja oni se nisu vratili u vilu. Nedelja večer rezervisana za izbacivanje iz realitija. Prvi učesnik koga je publika sačuvala je Mila Kosirović sa osvojenih samo 2% glasova. S obzirom na to da su nominovani bili neki od reality učesnika koji su izbačeni zbog sukoba sa produkcijom, presi glasove neobiče. Nema veze i to je nešto, rekla je Nina Prlja. Mila, ti važi za najnegativniju osobu u vili. Da li se to sad promenilo? Pitala je voditeljka. Ma gde će se promeniti? Nju samo Nina Prlja voli od svih ljudi u realitiju, rekla je duhovita Neila. Pa šta, ja vidim njenu lepu stranu. Ako je vi ne vidite, to je vaš problem, odgovorila je Prlja. Dobro, Neila, šta ti se najviše dopada kod Mile? Pitala je voditeljka. Minđuše, govorila je Neila. Pred vratima vile našli su se Neda Lakić i Marijana Maja Jenić. Jedva čekam da čujem rezultat, ubiće me neizvesnost, uzviknula je Maja. Ne volim devojke koje se povlače i koje nemaju svoje mišljenje, to je Maja. Ned ima jasan stav, ovde retko koga volim i nemam prijatelja ovde, ali smatram da je Neda odličan igrač. Imali smo konflikte, mislim da je pogrešila prema bratu. Maja nije rečita, nije za reality, Neda jeste, to je to, rekla Nataša Pajović. Maja mi je kao mama, ona je super ličnost, sa Nedom sam imala dosta sugoba. Umemo da prelomimo i da budemo dobre. Ne mogu da kažem da se gotivimo, ali je poštujem, rekla je Mila. Odlukom glasova publike, reality se završio za Maju Jenić i ona je zauvek napustila vilu. Učesnici su u suzama pozdravili sa njom.